Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a, vreme je za novo izdanje emisije Indirekt. Znam da posebno uživate u prilici da upoznate naše igrače iz nešto drugačije Google-a. Danas imamo priliku da ugostimo nekog ko slobodno možemo da kažemo gospodari ovim terenom koji se nalazi ispred nas kao i terenima širom Srbije i širom Evrope. Neko ko je veliki zvezdaš, neko koga svi volite, a danas eto, imamo posebno zadovoljstvo da vam predstavimo iz drugačije Google-a Aleksandra Dragovića. Ja ti pre svega želim dobrodošlicu na tvoj teren. Možeš li da li... Tako je, na naš teren svih zvezdaša. Kakve su emocije kada Aleksandar Dragović sa ovoliko godina sa svim ovim iza sebe sedi na tribinama i gleda ovaj teren? Pa lepše mi je na terenu nego ovde, gore. Mislim, naravno, ovde mi je najlepše mesto u Beogradu i uvek sam srećan kad sam na terenu. Znamo da ti tu svakako najbolje ide, ali hajde za početak da popričamo onom što svi zvezdaši znaju, ali možda ne baš do kraja. Kako je nastala ljubav između Aleksandra Dragovića i Crvene zvezde? Pa zbog dede, mislim, od kad je 91. uzela Ligu šampiona Zvezda, tako deda bio tamo u Bariju i tako kako sam odrasao, uvek je gledao Zvezdu i tako sam odrasao, samo bio Zvezda u televizor i samo sam mogao i morao da volim Zvezdu. Znači, nekako iz porodice, kao i kod svih nas. Pamtiš, koje su to možda neke prve uspomene na Crvenu zvezdu, prve utakmice koje ste gledali, eto, gde si ih možda i pratio? Pa to ovde u stadionu, mislim, mene je bilo uvek fascinantno da gledam navijače kako su navijali, mislim, i zvezdini navijači i Partizanu. Mene je bilo uvek to da uporedim kako je derbi ovde i u Austriju, Rapid protiv Austrije Beč, uvek je ovde bio lepši ambijent i uvek sam bio srećan da sam, kad sam došao ovde, da vidim taj ambijent. Ti kao dečak koji počinje da trenira fudbal, šta sanjaš i da li krišom negde gledaš ove slike Marakane i nadaš li da ćeš jednog dana biti baš ovde? Kad sam bio klinac? Pa ja kao klinac nisam ni verovao da ću biti uopšte fudbaler. Mislim, kao svi, verovatno, mi smo voleli fudbal i svi smo trenirali da budemo fudbaleri i onda se to stepen, korak po korak, tako se dogodilo da sam, hvala Bogu, postao fudbaler, inače bi bio na ulicu ili ne znam gde, što nisam bio neki najbolji u školi, tako da, hvala Bogu, sam postao fudbaler, ali nisam nikad se nadao da ću biti tada u Austro-Beču da igram za taj klub u prvom timu, kamoli za Zvezdu. Znači, veliki snovi su se tebi ostvarili, ali hajde malo da popričam upravo o tvom detinjstvu, o tome kako je izgledalo tvoje odrastanje i šta ga je obeležilo. Pa kao svakome, mislim, škola i fudbal, mene je ceo život bio, kao i danas još, samo se ceo život vrtio oko fudbala, samo sam posle škole odmah otišao na treninga i tako da nisam ni učio nikako. Evo, ja sam uvek rekao što kod nas je jedinica najbolja ocena, a petica je najgora, tako da uvek mene je bilo četvorka uvek dovoljno i tako da sam samo volio da igramo u parku sa drugarima fudbal i 10 sati bukvalno samo sam bio sa loptom. Šta su tvoji roditelji imali da kažu na to? Verujem da je možda bilo malo prepirke oko tog učenja škole i fudbala. Pa da budem iskren, hvala Bogu, moja mama nije nikad ništa rekla oko toga. Ona je znala koliko sam ja volio fudbal i da postojim fudbaler, tako da ona je meni pomogla kao baba i deda da postojim fudbaler i nisu mi nikad smarili zbog škole. Hvala Bogu. To se na kraju eto isplatilo. Možeš li da mi kažeš ko te je vodio na treninge, ko te je čuvao najviše, eto sa kim si možda i najviše vremena provodio kao mali? Pa sa babom i dedom, mislim deda i baba su me vozili uvek na trening, tako da uvek najviše sam s njim i hvala Bogu da su mi to učinili da mogu da treniram svaki dan ili tri puta nedeljom kad sam bio mali, da su me vozili. Baba tada imala 40 godina, još nije imala dozvolu pa je napravila zbog mene da me vozi na trening. Tako da mogu samo da se zahvalujem njima da su me vozili na trening. To znači da si od malena imao zaista veliku podršku porodice? Da, mislim, to je bio plan A i nije malo plan B, samo da budem fudbaler i to je bilo najbitnije. A kaži mi, šta je ono što si još volao da radiš? Da li si se igrao još nečeg osim fudbala? Kako si provodio vreme sa drugarima? Da li je tu bilo nekih uobičajenih nestašluka? Pa mislim, kao mi svi klinci, gledali smo neke žene ranije i tako, ali opet fudbal je bio prioritet i broj jedan. Naravno smo isto igrali kao tenis malo, ali opet 80% smo samo igrali u parku fudbal. Koliko si vremena kao mali provodio u Srbiji? Da li si dolazio? Kada si prvi put došao? Da li to možda pamtiš? Ne pamtim to. Mislim da budem isto iskren, nisam sad mnogo puta došao ovde u Srbiju, što mene je Austrija kuća, ja sam tamo odrasao i deda me vodio kad smo imali odmor, vodio me tu na selo
nedelju dana, dve nedelje, ne znam ja sad tačno, ali nisam bio često ili svake godine u Srbiju, tako da... Volim Srbiju zbog dede i babe, naravno i zbog familije, ali opet meni je Austrija kuća. Naravno, odrastao si tamo. Koliko se razlikuje od sada kada možeš da uporadiš život u Austriji i život u Srbiji ovako kako ga sada znaš? Pa drugačije život. Mislim, tamo kad ti kažu majstor da je u 9 tu, on je u 9 tu. Ako ovdje kažu 9, on dođe sljedeći dan pijan, možda ko zna. Tako da, malo je tu malo razlika, ali opet, volim i ovdje. Ovdje je malo sve opuštenije, kada se tako kaže, život. Tako i to je isto lepo vidjeti. Tako da, možda je to trebao Austrijanci da vidu. Svakako si ti do danas održao tu svoju vezu sa Srbijom, što je svakako jako lepo. A reci mi kada si dolazio evo ovdje za praznike, da li ti to bio odmor ili si možda ipak više želao da ostaneš da se igraš sa drugarima? Pa, mislim, iskreno, volio sam više da budem sa drugarima, ali opet, ispoštovao sam babu i dedu, oni su htjeli da dođu ovdje i bilo je lepo to, taj život, da vidim kako ovdje na selo se živi. Mislim, drugačije živi se ovdje nego u Austriju, tako da lepo je to vidjeti i tako da, da kažem, vidio sam i Srbiju i Austriju i dobro što imam srpski krv, a austrijsku mentalitet, kako se kaže, tako kaže, da, to je lepo. Drugari sa kojima si provodio najviše vremena, pretpostavljam, nisu imali veze sa Srbijom, ipak si ti je to održao i svoj kontakt. Pa kaži mi kako je izgledalo to vaše igranje, detinjstvo, druženje, šta ga je također obeležilo? Samo u kavi su igrali smo fudbal i ko je izgubio mora nešto da radi, tako smo kao vjerovatno svi igrali samo fudbal, samo glavu fudbal, neki put neke žene, da budem iskren, ali opet se ponavljam. Samo je bila škola do 1, 2, 3 sata, ne znam, i odmah na trening ili uveče još u kavi da se igra fudbal. Stvarno, ceo dan se vrtilo samo oko lopte i fudbal. A da li si bio tada najbolji na terenu ili ne, kako je to izgledalo? Naravno da jesam bio, moram to da kažem. Suvišno je bilo ovo moje pitanje, pa kako su te gledali drugi, da li su te poticali, pomagali ti, da li je to bilo rivaliteta, kako to izgleda kada si dečak? Pa mislim, tada kad sam bio igrao sam u Austriji, Beču, i uvek sam odrastao da mora da pobeđaš, kao ovdje u Zvezdu, svaka utakmica mora da pobeđaš, kao svaki trening hoćeš da pobeđaš, i tako sam i odrastao u Austriji, Beču, tako da sam navikao na to da svi kao, kad smo bili klinci, svaki trening, svaka utakmica, svaki turnir, kad smo bili negde, htjeli smo da pobedimo i morali smo da pobedimo, da kažem tako, najvećeg rivala Rapid. To je bilo najbitnije da budemo ispred njih i tako da sam tako već navikao na taj sistem. A reci mi iskreno, da li si se nekad malo pravio važan zato što si bolji od drugih u fudbalu? Ne, da budem iskren, stvarno, što ja mislim, mi svi imamo dve noge, dve ruke i kuvamo sa vodom, tako da ja vidim taj život. Jedan je bolji u nekim drugim stvarima, tako da mi smo svi ljudi i mora da se poštuje, tako da ovaj je bolji u fudbalu, ovaj drugi je bolji u matematiku, ne znam, tako da bilo bi dosadan život da bi vi svi bili arogantni, da kažem tako. Ko te je naučio da budeš, tako možemo slobodno reći, realan, da gledaš druge ljude baš na način na koji bi trebalo? Da li su tu roditelji, zaslužni? Možda, možda, mislim, možda i u školu tako, ali ja sam već od klinac takav bio i gledao, da nije niko meni nešto i poklonio. Ja sam uvijek sve potrudio da mogu to da dobim, da dođem do fudbalera i tako sam odrasao i gledam, tako da i bit ću uvijek dok sam živ, tako ću da gledam. Ipak, meni nisu, jesu pare bitne ili neke druge stvari, ali opet, najbitnije je da uživaš. Mi samo živimo jednom i na kraju rodili smo se bez pare, umrećemo bez pare, samo najbitnije je kako si živio svoj život. U tom slučaju je jako bitno i da imaš dobre prijatelje. Da li dečaci s kojima si tada igrao fudbal i dalje jesu tvoji prijatelji, kako to teklo godinama? Kad sam bio u školu, da budem iskren, stvarno nemam nikoga više. Tu smo se... Kako se kaže? Svakim svojim putem otišao. Svakim, da, otišao tako. Kad sam imao 14 godina, otišao sam u akademiju, što Austrija Beč imala akademiju 90 km od Beča i tu smo bili kao u zatvoru, tako da... Od tada imam još drugari, moj najbolji drug, bio u Austriji Beč igro. Nažalost je prestao sa fudbalom i s njim sam još u kontaktu i kad je derbi dolazi uvek. Mislim, više dolazi za noćni život, ali... Ali nećemo to da mu kažemo. Tako da gleda i tako dođe svaki derbi i tako da sam i s njim još u kontaktu.
Eto, spomenuo si taj rigorozan način života u tom periodu. Kako je to izgledalo za tebe kao mladog momka u tom trenutku? Opet neka disciplina koja mora da bude na nivou. Nisam ja to nikad imao, tako bio, deda mi je bio strog, nisam nikad smeo da izlazim, meni je bio uvek, mislim, naravno su bili, kad si bio klinac da si gledao, kad si imao 16, 17, 18 godina da si gledao žene i tako, ali opet deda mi je nikad dao da izlazim toliko što je on uvek znao koji potencijal ja imam i da mogu da postojim fudbaler, zato mi je, nisam to imao svaki vikend da izlazim kao drugi taj život, nego meni je bio vikend, ideš možda u piće, na piće i ideš u 9 kući na spavanje, tako da nisam taj život nikad imao i ne mogu sad o tome da pričam kako je bilo svaki i kako bi bilo svaki vikend da izlaziš. Ali ono što iz ove perspektive možeš da kažeš jeste verovatno da si mu zahvalan zbog svega što si postigao. Pa jeste, jeste. Mislim, valjda ću posle fudbala to da živim, preživim, uživam u stvari, tako da kažem. Šalim se malo, ne. Mislim, šta sam malo prije rekao, svaki mora svoj život da gleda i kako će da živi, da, jer život je kratak, tako da ja sam izabrao taj put fudbala da hoću da budem fudbaler i ne može sad da budeš svaki vikend u klubovima i da gledaš i da juriš ženi i da igraš onda svaki vikend top na terenu, to je nemoguće, možda malo neki kratak deo, ali nekad će da padneš i tako da mora da kako da kažem, da daš sve od sebe da budeš fudbaler što bolji, jer fudbalski život je samo 10-15 godina i tako da je to isto kratak. Ja sam se odlučio za to i posle fudbala vidjet ćemo gde će ići moj put. Da li si disciplinovan tako u svemu što radiš ili samo kada je reč o fudbalu? Da, mislim, možda ja malo previše preterujem, to mi svi kažu, ali ja sam takav austrijski sistem, tako da moram to možda malo da naučim od vas, da bude malo opušteniji. Kako to sada izgleda sa tvojom porodicom, sa devojkom? Da li ti nekad prebacuju da ne mora baš sve tako tačno u minuti proračuna to ili se slažu sa tobom i podržavajte? Pa ne, baš tako da je. Što ja kažem, kad idemo u jedan, mora da idemo u jedan, tako da nema tu ni minut kasnije ili kad idemo na večer, kažem, ajde sad, mora da, kad smo rekli idemo u osam budi gotova. I tako malo ja preterujem što sam tako, ja sam takav i neću nikada se promenim. Ja mislim, nije nikad dobro da se promeni čovjek zbog neke druge ljudi, zbog devojke ili ja sam kakav sam, ne mora da budem sad budala u smislu, nego samo ja i to je najbitnije. A da li si takav od malena? Da li si kao dečak uvek vodio računa o svemu i sve radio tačno u minut ili si to stekao vremenom? Ja mislim da sam, koliko se ja mogu da sećam, da sam već od malena bio takav, tako mi je odrasao baba i deda i mama, tako da verovatno sam od njih to sve naučio. To znači da si imao jedan dobar primjer u porodici. Koliko su oni danas ponosni na tebe? Možda nemaš toliko često prilike da razmišljaš o tome koliko si fokusiran na teren, ali verujem da su jako. Verujem da jesu, ali opet najbitnije je da sam živ i zdrav. Ako ne bi postao fudbaler, nego, ne znam, kuvar ili nešto, oni bi isto bili srećni. Ja mislim, samo najbitnije da smo živi i zdravi, to je najbitnije. A šta bi bio da nisi fudbaler? Teško, teško. Evo, rekao sam malo pre da bio bi na ulicu, ali ne znam, meni je bio plan A i sve sam dao all in da budem fudbaler i hvala Bogu da sam to doživio i postao da budem fudbaler. Uskoro ćeš nam otkriti koje je to mesto u Beogradu koje ti najčešće posećaš, ali pre toga ću te pitati s obzirom na to da si već i za ovo vreme popravio svoj srpski, koliko si ga pričao kada si bio mali? Nikad, nikako. Mislim, ja samo pričam nemački kući danas. Današnji dan još pričam samo nemački sa dedom, pola-pola sa devojkom pričam samo nemački, tako da jeste mi malo teško, ali napredujem i učim i valjda ću nekad da naučim 100% srpski. A kada si bio mali, da li si uopšte koristi? Kako si krenuo uopšte da učiš, pretpostavljam, kada si počeo da dolaziš? Pa evo, ja sam naučio samo sve od dede, tako da ne bi imao dedu, verovatno ne bi ni znao ni jednu reč, osim da brojim do 10. Tako da, to što malo znam, to sam naučio od dede i sad malo učim od devojke, ali opet, ja znam, moje kuće će biti u Austriju posle fudbala, ja ću da živim u Austriju, mislim, nikad se ne zna, ali pretpostavljam da će biti tamo da živim, da se vraćam za Austriju i tako da meni najbitnije da znam nemački. Ali ti dobro ide srpski, eto, moramo da pohvalimo da si stvarno napredao u ovom periodu. Ja nisam 100% srećan što, ne znam, treba sam malo više da naučim. A možeš li da mi otkriješ da li postoji neko kume i dalje da se našali na račun tvog srpskog?
Barem u slučionici. Svi, ali najviše Bogdan. Da li mu na neki način vratiš ili umeš da se šališ i sam na svoj rad? A ja sam taj tip, ja se uvek šalim isto nazad, tako da meni ne treba ceo život da budeš samo strog, mora malo da budeš, da se živi, kako ja kažem, tako da... Tako da su šale sasvim na mjestu. Bravo, tako. Tako je. Tako. Sad mi kaži, eto, najavila sam da ćeš otkriti našim gledacima gde ti to provodiš najviše vremena u Beogradu, gde najčešće, eto, prošetaš. Kod mene kući ili u terminalu. Znači, to je ruta blizu stadiona, svakako. Da, bravo. U tom slučaju mi ćemo sada malo da se preselimo tamo, da vidimo i to malo u nekom opuštenom ambijentu. Navikli smo stalno da si na stadionu, pa eto sad imamo priliku da te vidimo i tako nekde. Može. Idemo. Evo nas sada i na putu do tvog obiljnog mesta u tunelu. Kaži mi, kakav je sada osjećaj kada prolaziš kroz tunel? Da li te prolaze onako neki žmarci, iako si već dugo ovde sada? Pa nije kao prvi put kad sam igrao i kad sam došao ovdje protiv Vojvodine, tu sam baš bio nervozan. Mislim, nije taj osjećaj. Opet, kad vidite i sami kad tu polaziš, kakav je tunel, uvijek sam malo neka nervoza dođe u meni, tako da što hoću zbog navijača da igramo dobro i da uzemo titul na kraju. Da li negde nešto slično može da se vidi? Evo, barem na ovim stadionima koji smo mi vidjeli, teško može nešto ovako autentično da se radi? Ne, mislim, nisam nikad nigde vidio više, možda ih ima negde u Evropu gde nisam još igrao, ali trenutno do sada još nisam vidio. I da li je zaista kada čuješ navijače dole to neki neverovatan osjećaj? Jeste, mislim, sad mi svi to kažemo, ali to je stvarno istina, to ne možeš da objasniš. Ako nisi nikad doživio to ili kad nisi bio dole ili ovdje u tunelu, kad uđeš ili kad hodaš tu prema terenu, tako da to je najlepše i to mora da se doživi da ljudi znaju o čemu mi pričamo o tome. Nadam se da će mnogo njih imati u budućnosti sreće, eto to da doživi, jer jeste stvarno neverovatno. Mi se sad celimo dalje, pa ćemo vidjeti šta ti to još voliš da radiš osim fudbala u Beogradu. Važi. Iskoristili smo ovaj sunčan dan da malo i prošetamo po Beogradu. Kaži mi, koliko si često ovde, da li ti je to baš ovo omiljeni deo grada? Pa ovde često tako šetam sa mojim kerom, tako da ovde u ovom parku i ovde tamo, tu me ljudi možda vidu. Svakako je jedan od jako lepih delova grada. Jeste, mislim, tu blizu mi je stadiona i lep je park i tako da jeste. Jesu, spomenuo si da imaš i kućnog ljubimca. Koliko ti pomaže, koliko pravi društvo, koliko ti je obaveza? Velika obaveza, što me svaki dan u 6:30 probudi. Tu bi ga mogao da bacim od prozora, ali ajte. Ali voliš ga tvoje. Pa mislim, najviše sam ga kupio zbog dede, što deda treba da šeta i zato sam ga najviše uzeo. Ali na kraju opet ja imam najviši posao i idem s njim da šetam i moram da se igram s njim. Znači sve spadne na tebe na kraju. Da, tako da. Ali okej, sad, posle ovog vremena, sad ima godinu i po dana, to je kao moja beba već, da kažem, tako da volim. Koliko ti teško pada rano buđenje? Da li voliš inače rano da ustaješ ili bi možda malo spavao ujutro? Da budem iskren, ja volim da, mislim, ja sam i već navikao zbog njega da ustanem tako rano i nije mi je teško, mislim, naravno kad se probudim treba mi jedna kafa i da dođem sebi, a inače onda sam već spreman za trening za ceo dan. Kako te izgleda jedan ritual vrhunskog sportiste? Kako ti to ujutro kada ustaneš, možda nam daš neki savjet? Šta ti doručuš, kako da mi postanemo tako kao ti? Pa ljudi će misliti da sam lud, ako to kažem. Mislim, ja ustanem, odmah napravim kafu, pa idem da šetam sa kerom i onda radim moj porridge, kako se kaže. Se kaže porridge. Pa ne. Ovo. Aha, to je neka ovsena kaša, jel? Da. Da, to je ovsena kaša. O, to mi je teško da kažem. Nećeš ti neko drugo. Kako to izgleda jedan ritual vrhunskog sportiste? Možeš da nam otkriješ svoju tajnu ukoliko želimo da budemo tako uspješni kao ti? Pa evo, probudi me
moj Jošim, tako se zove, tako da odmah pravim kafu, idem s njim da šetam i onda dođem kući i pravim doručak i evo, polako se spremam već na trening, tako da nije ništa speci. Koliko vodiš računa o svakom segmentu svog života? Eto, kao sportista pričali smo o toj nemačkoj disciplini. Pa pazim, mislim, pazim i na hranu i tako da što sam ja taj tip što ako bi ne bi baš pazio odmah dobijem kilažu, to se odmah vidi kod mene. Tako da moram uvijek da pazim, ali naravno da ne mogu sad samo da jedem salatu, mora da se živi malo pizza i tako nešto. I ako imamo neku važnu pobjedu, može jedno, dva piva, tako da... Kada počestiš sebe? Kad pobedimo Partizana. Tako da, iskreno, ja pazim baš na hranu, što sam taj tip. Inače, posle fudbala, ako ne pazim, imat ću jedno 150 kila, verovatno. Verujemo da ćeš nastaviti tim sportskim životom, a eto kada spominjemo imidž, imaš tu karakterističnu frizuru. Pa hajde, kaži mi, menjao si frizuru i izgled u toku svoje karijere, kako je došlo do ovoga i koja ti je možda najdraža? Pa, sve sam isprobao, tako da i došao sam na dugačku kosu i to, ne znam, možda sam već jednom rekao, glupo da kažem, ali rodio sam se sa dugačkom kosom i tako mislim, Bog mi je rekao, treba da imam dugačku kosu i zato sam pustio kosu opet. Hvala Bogu, već kad nije bilo korona, toliko dobro u smislu bilo za mene dobro je kad pustiš kosu, imaš jedan, 3, 4, 5 mjeseci gdje ne ličiš kako treba. Da, tako da, kad pogledam tako, bilo mi je super korona, bio sam samo u kući, nije bitno kako izgledam, tako da, ne, mislim, sve sam isprobao, imao sam i plavu kosu i farbu i tako da na kraju vidjet ćemo koliko dugo ću imati tu dugačku kosu dok ne budem čela. Koliko pridaješ važnje tom nekom spolješnjem izgledu, da li tebi treba vremena da se spremiš ili ti to, je to najmanje bitno? To ne sme da mi čuje devojka, da. Ja sam čak duže u kupatilu nego ona, što kod mene sve mora da bude perfektno i kosa, tako da ja baš gledam na to. Kako je onda na terenu kad se malo raspadne frizura? A na treningu nije toliko bitno, jer na treningu ili na terenu je bitno da igram dobro, to nije najbitnije kako izgledam, možda za jednu sliku za Instagram i to je to. A kaži mi ovako sada, eto kada se već nalazimo ovako u našem gradu, možemo da kažemo našem, s obzirom to se osjećaš kao kod kući, imao si prilike da živiš na različitim mestima, da igraš u različitim klubovima, koliko te je to obogatilo i šta je ono najbolje što si dobio možda iz tog fudbala i svih promjena koje su ti se desile? U Beogradu? Ne, šta je, inače tu imao si prilike sada živiš u različitim gradovima, pa šta si negde pokupio najbolje od svega i koliko ti je sve to onako obogatilo život? Pa ja sam rekao, ja sam mislim dosadan čovjek, što meni je, ja sam došao uvijek u klub ne zbog grada ili nešto, nego uvijek ja sam taj tip, ja želim da imam uspjeh i tako da ja ne uživam sad toliko dok je sezona, meni je samo trening kući, naravno idem na večeru i tako da teško je sad da kažem da sam nešto tu uzeo, što ja sam samo gledao na uspjeh na kraju sezona da uzemo pehar i to mi je uvijek bio najbitniji, to sam radio celu godinu. A kaži mi kako si se osjećao tokom karijere kada imaš neki lošiji period, kada ne ide, kada su tu povrede, kakav si kada nije sve onako kako bi ti želao? Pa onda sam baš, da kažem, hvala Bogu, to zna moja devojka i baba i deda da ja ne volim da izgubim, kao niko ne voli da izgubi ili kad sam povređen, tu sam baš malo težak tip, da kažem tako, kao pretpostavljam svi, ali ja sam baš, i ako pobedimo i ja ne igram i imam grešku kao protiv u Nišu kad smo pobedili, tu sam imao jednu grešku kad me spasio Čupa, tako da bio sam celo večer ljut na sebe što sam napravio tu grešku, tako što ja volim kao kad pravim kosu da bude sve perfektno, volim i na terenu da bude sve perfektno. Znamo da, nažalost, ne može baš uvek sve perfektno. Šta je ono što te opusti posle nekog lošijeg dana? Šta voliš da radiš da ti sebi priuštiš malo neko zadovoljstvo? Pa evo, to sad zvuči malo glupo, ali meni to stvarno daje lepo da idem sa mom kerom, da idem da šetam u parku. Ja tu malo se opustim, malo s njim tu 40 minuta što idem da šetam s njim, to mi je lepo. Tu se igram s njim i to mi daje opet snagu da budem taj stari Dragon, kako sam ja smislio. Ono što smo vidjeli jeste da te veliki broj ljudi poznaje, zaustavlja, pita za fotografiju. Koliko prija ovo popularnost? Pa to znači da igramo dobro. Ne, mislim, lepo je to tako, ali opet, šta ja kažem, ja imam samo dve noge i dve ruke, tako da meni to ništa ne daje što hoće ljudi. Mislim, jeste lepo da se hoće se slikaju sa mnom, ali opet ja gledam
Ja trebam i s njima da se slikam, što oni imaju. Ja nisam ništa bolji od njih. To je onako nešto retko što možemo da čujemo, da je posebno jednog profesionalnog sportista, ja moram da ti kažem svaka čast na tim nekim normalnim stavovima koje to prosto imaju sigurno i svi naši gledalci. Mislim, ja sam taj tip, taj čovjek, ja neću nikada da glumim, ja sam kakav sam. Tako da, ja sam sa mojim nogama na pod, kako se kaže na nemački, tako da uvek ću takav biti i posle fudbala. A da li si svestan možda koliko si uspio da obraduješ sve zvezdaše svojim dolaskom u Crvenu zvezdu? Ne, nisam. Što ja sebe ne gledam tako, što ja volim da, mislim, to mi je bio san i ja sam uvek volio da igram jednog dana za Zvezdu. Nisam nikad sebe tako gledao da sam ja nešto bolji od nekog drugog, nego ja volim samo da pomognem ekipu i da dajem sve od sebe na terenu. Svi su spominjali naravno tvog deku kada si dolazio, znamo odakle je to ta ljubav kod tebe, a isto tako znamo i da je bila tvoja odluka da dođeš. Ipak koliko je on danas ponosan kada te gleda sa tribine? Mislim da jeste, mi ne pričamo sad često oko toga, ali mislim kako ga ja znam da je 100% sretan, tako da pretpostavljam da je srećan, ali opet i on, to sam naučio od njega, nemoj najbitnije da sam živ i zdrav, ne sad što sam fudbaler u Zvezdu, što on voli taj klub, nego što sam malo pre isto rekao, da bi bio kuvar ili nešto drugo, on bi isto bio sretan. Koliko duguješ baki, deki, mami, naravno onima koji su ti pomogli u toku odrastanja i da li eto možda onako i razmišljaš na koji način ćeš se ti njima odužiti? Ja mislim, koliko su oni meni pomogli u životu i sve, dali da mogu ja da igram fudbal i to, mislim da ne mogu nikada vratim njima to. Koliko su oni meni pomogli da ja danas živim moj život koliko ja mogu, tako da bit ću uvek i dok su oni živi, ja ću njima da pomognem i neću im nikada to da zaboravim i mogu samo da se zahvalujem i hvala Bogu da sam imao takve roditelji, tako babu i dedu, da su uvek stajali iza mene. Jer to isto, nažalost, nema to svi takvu priliku da stoje svi iza familije, iza dete, tako da ja sam stvarno zahvalan što oni stoju iza mene. Koliko si toga naučio i koliko toga možeš i ti kasnije u životu da primeniš od onog što su oni tebi govorili kada si bio mali? Uvijek se kaže, kad si dobar, bit ćeš kasnije lošiji. Nadam se da ću biti kao što sam ja dobar, da ću i kad ja imam jednog dana decu, da ću ja biti dobar. Mislim, još nije taj dan došao, kad će taj dan da dođe, naravno da ću, mislim da ću biti najbolji otac na svetu, ali opet, najbitnije je da je dete živo i zdravo, tako da ću sve od sebe da ona uživa ili on, vidjet ćemo šta ću dobijem, da uživa u životu i da mu pomognem ili njoj koliko mogu. Svakako si imao i sjajan primjer. Znamo da ne voliš da pričaš koliko pomažeš i ostalima i drugima, tako da te neću terati eto da govorimo o tome, ali moramo zaista da pohvalimo tu skromnost i opet želju da svima eto, na neki način pomogneš. Pa jeste, to je možda i neka mana. To je kao ovi ribe, mislim po horoskopu mi tako volimo i mislim ja sam taj tip, ja hoću svakome da pomognem. Neki put i nije dobro da svakim pomognem, što onda izgledam ja loše što ja hoću nekim da pomognem. Ali ja sam takav i uvek ću biti tao, koliko mogu ja ću da pomognem ljudima i ako nije potrebno ja ću da pomognem. Koliko pomažeš mladim fudbalerima koji imaju posebno zadovoljstvo da igraju sa tobom? Evo mi sa strane imamo priliku često da čujemo koliko je zadovoljstvo biti pored tebe na terenu. Mislim, ja sam taj tip, ja volim i na terenu i van terena da pomognem ljudima kao ovim drugim štoparima, ne samo Čupi, tako da i Đuri i Raši, tako da, jer mi smo jedna ekipa i na kraju sezona mi smo svi zajedno i pobedimo zajedno i izgubimo zajedno i tako, ja tako gledam da je to najbitnije da svi trebamo da svakim drugim da pomognemo jer to će nekada se vratiti. Ko je tebi bio možda uzor u tvojoj karijeri, ko je tebi najviše pomogao? Po fudbalskom aspektu ili... Sad, kažem ime, vi ne zna, njega ne znate, ali kad sam bio u Austro-Beču isto kao klinac, bio jedan Poljak, zove se Jaček Baki i tako on mi je mnogo pomogao i mnogo je pričao van terena sa mnom kako treba da se ponaša. Možda i sam i tu malo nešto naučio, ali on mi je najviše pomogao tada i kako udaram, kako treba da udaram igrače i kako ne trebam da udaram, kako treba da pričam sa sudijom i tako neke stvari i tu sam najviše učio.
S obzirom na to da si mi rekao da nisi preterano zanimljiv čovjek van fudbala, neću te mnogo pitati šta radiš kad odeš kući, pretpostavljam da ćeš sad poslije treninga da odmaraš. Da, mislim idem prvo kod babi i dede da jedem, baba mi spremila ručak i... Šta je kuvala? Čak i ne znam, valjda nešto zdravo. Šta najviše voliš da ti baka skuva? Ah, ćevape, zato i sve gojim, ali zato ne smije ona da... Da ih sprema često. Da, tako da mora da sprema salatu i tako vegansko meso, tako da budem spreman za vikend. Šta ti skuvaš ponekad tebi? Ja da bi kuvao, ja bi zapalio stan vjerovatno, tako da bolje da ne kuva. Da li imaš još neki talent osim fudbala, to mi reci? Pa, ja mislim svaki čovjek ima samo jednu stvar da je dobar i kod mene je fudbal, tako... Možda samo još uvijek nisi otkrio. Ili to, tako da možda posle fudbala ću da otkrije. Biće prilike svakako. Mi ćemo još malo da pogledamo hram, da zavirimo kako to izgleda unutra, ali ćemo našu priču ovako polako da privedemo kraju. Ja ću se zahvalim na vremenu što smo danas imali priliku malo da vidimo kako to izgleda deo tvojeg dana sa treninga. Do kuće ručak ćemo da propustimo, ali dobro. Baba vas nije zvala, tako sljedeći put. Više sreće, drugi put možda zaradimo i poziv, a do tada naravno da ti poželim mnogo sreće, mnogo uspjeha, titulu, mnogo intervjua, to znam da ti onako nije. Pa da bi bilo na nemački, možemo svaki dan. Naučit ćemo nemački za sljedeći put, a idemo malo sprošetamo do hrama. Hvala tebi, puno. Hvala. Thank you.